U susret jednom od najlepših verskih praznika, koji će biti obeležen 7. juna, Ivandana, kompanija Gomex u saradnji sa svećarom Daruši organizovala je ove subote u najvećem objektu Gomexa u Zrenjaninu u Totalu pravljenje kao i prodaju ivanjskih venčića i druženje sa najmlađim potrošačima Gomexa. Ovo je izuzetno lepa prilika da se potrošači koji dolaze u Total zajedno sa svojom decom druže i ovde sa nama koji radimo u Gomexu, ali i sa svima ostalima koji vole da budu kreativni tokom subotnjeg prepodneva, i lepa prilika da sa ivanjskim venčićima odu kući. Kažu oni koji poznaju legende da se ivanjski venčići pletu iz razloga da ih posle toga poklonite onome koga volite ili nekome ko vam je drag u životu. Mi smo rešili da te ivanjske venčiće u saradnji sa svećarom Daruši poklonimo našim potrošačima, jer oni su nam zaista najvažniji. Ovom prilikom PR kompanije Gomex Nedeljko Golušin rekao je da pored dva novootvorena prodajna objekta u Sremskoj Mitrovici, Gomex planira i proširenje prodajne mreže kao i izdavanje porodičnog magazina. Bez obzira što je sezona godišnjih odmora, bez obzira što je sezona nekako smanjenih aktivnosti, za nas je upravo ova sezona kada najviše radimo, i eto prilike dakle da se pohvalimo da dok naši potrošači odmaraju, mi mukotrpno radimo na proširenju naše prodajne mreže. Takođe, na kraju iskoristio bih priliku da svima onima koji će u toku ovoga leta negde otići na odmor, bilo na more, bilo na planinu ili u banju, preporučim da već od polovine jula u najbližem Gomexu, maloprodajnom objektu, potraže i najnovije izdanje porodičnog magazina, dakle jednog jedinstvenog lifleta koji izdaje kompanija Gomex, i da se tamo na licu mesta uvere u cene, akcijske cene koje će trajati tokom meseca jula, i da naravno pročitaju kvalitetne korisne tekstove koji će ovoga puta biti u vezi sa evropskim zemljama i naravno Brazilom, u kojem se igra svetsko prvenstvo u fudbalu, odnosno u kojem se trenutno najveće interesovanje poklanja najvažnijoj sporednoj stvari na svetu. Svećara Daruši se već nekoliko godina unazad priključuje akcijama Gomexa, pa je tako i ove subote organizovala pletenje i prodaju ivanjdanskih venčića. Danas smo tu u Gomexu povodom Ivanjdana, koji je za dva dana. Već par godina sarađujemo sa Gomexom, tako što mi iz svećare dođemo ovde sa suvim cvećem i pravimo te ivanjdanske venčiće. Pored što pravimo venčiće i prodajemo ih, učimo i decu kako da prave, pa sledeće godine da oni mogu sami da prave svoje sobstvene. A i sad ono što naprave nose kući i bude njihovo. U današnjem druženju, pored odraslih, u pletenju venčića najviše su uživali najmlađi sugrađani.